Svi su sada konji u startnoj mašini i čekamo svakog trenutka. Pušten je 74. Jugoslovenski Koloseum derbi. Uz barijeru su, sada vidimo tamo vireo Šalimar i Lidhkrst. Kenej Maršal uz barijeru. S polja je Adam iz Obnatice na drugoj poziciji. Treći je neko iz Karađorđeva. Kenej Maršal sada vodi. Easy to Remember na trećoj poziciji. Uz barijeru je Šalimar sada na trećoj i četvrtoj poziciji. Evo vidimo Kenej Maršala sada. Uz barijeru je Easy to Remember. Kenej Maršal s polja, Easy to Remember na drugoj poziciji. Easy to Remember prva ulazi u prvi ciljni pravac, ali vidimo tamo sa unutrašnje strane je Šalimar sa Dejanom Stevićem, evo ga Bunjevac u žutom dresu, odnosno Tika Vujković u žutom dresu, Kika Stokić je u sedlu Easy to Remember, sad ćemo vidjeti, iznutra je i jedno Karađorđevsko grlo u sredini, s polja ide Produktiv sa Ketelešem u sedlu, na petoj poziciji sada Produktiv. I dalje Easy to Remember na čelu, sada vidimo na drugoj poziciji je Šalimar sa Dejanom Stevićem, Šalimar sada izlazi na čelu, Šalimar vodi, Šalimar pojačava, da li će pokušati tempom da napravi razliku, na drugoj poziciji je Easy to Remember, pozadi je Kenej Maršal, tu je i Produktiv sada, s polja je Produktiv, ali vidimo sada na petoj poziciji je Produktiv, evo Jean-Pierre Lopez i Produktiv, sada je Produktiv izašao na treću poziciju. Lidhkrst je treći, Produktiv drugi. Produktiv sada gubi drugo mesto. Dalje je Šalimar na čelu, Šalimar i Dejan Stević i dalje vode. Tu je Lidhkrst sada, samo na korak. Tu Adam je sada četvrti. Keteleš i Produktiv na četvrtoj poziciji. Šalimar je iznutra, napada Jean-Pierre Lopez i Lidhkrst na čelo izlazi. Lidhkrst ipak dokazuje klasu. Evo već je velika razlika. Već je 7-8 metara prednosti za Lidhkrsta. Šalimar je na drugoj poziciji. Da li će se još neko mešati u borbu? Lidhkrst već ima 10 metara prednosti. Jean-Pierre Lopez je odlično izjahao. Sada daje pravi onaj završni finiš Lidhkrstu. MNG Racing Team će izgleda osvojiti srebrnu potkovicu. Šalimar se sada bori za drugu poziciju. Santorini dodaje iznutra. Santorini sada izlazi na drugo mesto. Šalimar potpuno posustaje. Dobnatički Adam je na trećem mestu. Velika pobjeda štale MNG Racing Teama. Lidhkrst prvi, Santorini drugi. Adam je treći i četvrto mesto probio se Cross the Sky. Veliki trijumf Lidhkrsta, ipak su